Evanđelje po Marku, 11. glava. Mesija ulazi u Jerusalim. I kad se približiše Jerusalimu, kod Bitfage i Vitanije prema Maslinskoj gori, posla dvojicu svojih učenika i reče im: idite u selo što je prema vama, i čim uđete u njega, naći ćete privezano magare, na koje još niko od ljudi nije seo, odrešite ga i dovedite. I ako vam ko kaže što to radite, recite: Gospodu je potrebno, i odmah će ga opet poslati ovamo. I odoše i nađoše privezano magare kod vrata, napolju, na ulici, i odvezaše ga. A neki od onih što su onde stajali rekoše im: šta radite, što odvezujete magare? A oni im rekoše kao što Isus kaza, i pustiše ih. Tada dovedoše Isusu magare, staviše svoje haljine na njega, te sede na njega. I mnogi prostreše svoje haljine po putu, a drugi zeleno granje koje nasekoše u poljima. I koji su išli pred njim i za njim vikahu: Osana, blagoslovljen je koji ide u ime Gospodnje, blagosloveno carstvo oca našega Davida koje dolazi, Osana na visinama. I uđe u Jerusalim, u hram, i razgledavši sve, pošto je već bilo kasno, iziđe s dvanaestoricom u Vitaniju. A sutradan, kada iziđoše iz Vitanije, ogladne. I videvši izdaleka smokvu koja je imala lišće, dođe, ne bili što našao na njoj. A kad dođe do nje, ne nađe ništa osim lišća, jer ne beše vreme smokvama. Tada prozbori i reče: ne jeo niko više roda od tebe do veka. A njegovi učenici slušahu. I dođeše u Jerusalim. I ušavši u hram, poče izgoniti one koji prodavahu i kupovahu u hramu, te ispremeta stolove menjača i stolice prodavaca golubova, i ne dozvoljavaše da ko pronese kakav sud kroz hram. I učaše i govoraše im: nije li napisano: dom moj zvaće se dom molitve za sve narode, a vi ste od njega napravili razbojničku pećinu. A prvosveštenici i književnici čuše i tražahu kako da ga pogube, jer ga se bojahu, sav narod se naime oduševljavao njegovom naukom. A uveče izlazaše iz grada. A ujutro, prolazeći, videše onu smokvu kako se osušila iz korena. A Petar se seti i reče mu: Ravi, vidi, osuši se smokva koju si prokleo. Isus odgovori i reče im: imajte veru u Boga. Zaista kažem vam, ko kaže ovoj gori: digni se i baci se u more, i ne posumnja u svome srcu, nego veruje da će biti ono što govori, bit će mu. Zato vam kažem, sve što molite i tražite, verujte da ste primili i bit će vam. I kad stojite moleći se, praštajte, ako šta imate protiv koga, da i Otac vaš koji je na nebesima oprosti vama vaše greške. Ako vi ne opraštate, ni Otac vaš koji je na nebesima neće oprostiti grešaka vaših. Isusova vlast. I dođoše opet u Jerusalim. I kad je hodao po hramu, priđoše mu prvosveštenici i književnici i starešine i rekoše mu: kakvom vlašću to činiš? Ili, ko ti dade tu vlast da to činiš? A Isus im reče: zapitaću vas jednu reč, i odgovorite mi, pa ću vam kazati kakvom vlašću činim ovo. Beše li Jovanovo krštenje s neba ili od ljudi?
odgovorite mi. A oni razmišljahu među sobom. Ako kažemo s neba, reći će, zašto mu onda ne poverovaste? Nego da kažemo, od ljudi, bojahu se naroda, jer su svi smatrali da je Jovan bio stvarno prorok. Odgovoriše Isusu i rekoše, ne znamo. A Isus im reče, ni ja vama neću reći kakvom vlašću činim ovo.